Prvi put od početka epidemije virusa korona imamo više od 500 novozaraženih u jednom danu. I u Nišu se pogoršava epidemiološka situacija, tačnije imamo sve više pozitivnih na ovaj virus, a drugačije je i klinička slika. Lekari kažu da se i klinička slika pacijenata koji su pozitivni pogoršava. Šta nam to govori o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji u Nišu? Razgovaram danas sa pomoćnicom direktora Doma zdravlja u Nišu, gospođom Danijelom Nešić. Gospođo Nešić, hvala vam što ste tu i što govorite za Južne vesti. Hvala za početak nam recite kakva je trenutno epidemiološka situacija s obzirom na to da je u Srbiji, eto, prvi put za ovih 7 mjeseci više od 500 novozaraženih u jednom danu. Šta kažete za Niš? Kakva je situacija? Moje mišljenje sa aspekta nekog ko organizuje rad u Domu zdravlja je da samo sa tog, znači nisam epidemiolog, nisam lekar, ali mogu da kažem da je broj pregleda u Nišu manji nego ili isti kao što je bio prošle nedelje kada je bilo daleko manji broj novozaraženih u Srbiji, što samo govori o jednoj stabilnosti Niša. Drugi gradovi su daleko ugroženiji, Beograd, Kragujevac i svi drugi imaju veći broj zaraženih. U Nišu je povećan broj zaraženih u odnosu na prošlu nedelju, znači broj pregleda je isti i manji, ali je broj zaraženih veći. Pa je koliko? Samo u tom pogledu malo, recimo 7 je bilo juče, danas je 3. Današnji uzorkovani su već stigli iz instituta rezultati, danas ima 3, juče bilo 7, prekjuče 5, a prošle nedelje se kretalo do 5. Ako ovako gledamo, to je blagi porast, ali u odnosu na ovih preko 500 nije ta tendencija kod nas. Kad bi se tako gledalo, s obzirom smo prošle nedelje imali do 5, sada bi trebalo da bude recimo 50, ali nije tako. Kod nas je 7 najviše bilo juče. Znači za sada je mirna situacija, a što se tiče kliničke slike, to smo čuli od lekara, da se nekako i ta klinička slika menja. Koliko ona liči na taj, da kažemo, prvi talas epidemije, da li je drugačija, kakva je to klinička slika? Ponovit ću, pozvali ste me sa aspekta organizatora, tako da nisam kompetentna, mm-hmm, kažem, u kliničkoj, ali ono što imam iz izveštaja, mm-hmm, lekara, to je daleko bolje od onog perioda iz aprila i jula, sada je bolja situacija u odnosu na taj period. Mm-hmm. Nema tako i jako izraženih. Recimo, ja imam da je juče 24 snimaka pluća urađeno i da je bilo 5 pozitivnih nalaza. Ako tako gledamo i ako gledamo neki jul kada je bilo 500 pregleda, kada je bilo 100 snimaka na rentgenu i kada je bilo 20 pozitivnih rentgen snimaka, kad kažem pozitivnih mislim na neke upale pluća jednostrane, obostrane, onda vam ovo ide u prilog da je situacija bolja no tada sa aspekta kliničke slike. Uhum. U prilog tome ne možda govori to što imamo opet samo jednu COVID ambulantu, to je ambulanta u Duvaništu. Kakva je situacija što se tiče prvih pregleda? Da li imate neke podatke o tome? Imam sve podatke i ja sam zaista i vama donela kompletno izveštaj poslednjih mjesec dana. Uvek o tome ja brinem, radim te izveštaje jer informatička služba također u moje nadležnosti. I mogu da kažem da je broj prvih pregleda juče bio 53, da je prošle nedelje znalo da bude i 77 prvih pregleda, a ova druga tabela koja vam je od 15. marta pokazuje ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja, kaže da je onda kad je bilo najstrašnije, kad su bile teške kliničke slike, kretao se broj između 300 i 400 pregleda u toku dana, pa je u julu išao i preko 500, sada se kreće maksimalno do 300, znači opseg je od 200 do 270 pregleda, samo ponedeljkom kad imamo pojačane kontrole zbog bolovanja, doznaka, dođe ovaj broj oko 300. Tako da za sada nije u Nišu tako alarmantno kako u drugim gradovima. Meni su lekari iz COVID ambulance također rekli da su nekako ponedeljak i petak najveće te gužve. Da podsjetimo samo građane da ukoliko imaju potrebe da dolaze kod vas da vi radite i vikendom. Tako je, obavezno moramo da kažemo da je vikend za nas isti dan, da isti broj lekara radi, da se maksimalno angažuju, da u nedelju pomognu svima koji dođu u ambulantu i subotu. Znači nemamo razlike da su to neki dežurni lekari. To su isti lekari koji rade COVID ambulantu. Molim sve da slobodno dođu i subotom i nedeljom kao što dođu ponedeljkom i petkom. Nema nikakve razlike i ne bi trebalo se pravi takva gužva ponedeljkom. Da, to vas pitam i zato što su prema današnjim nekim informacijama obično nam je taj ponedeljak sa najmanjim brojem novozaraženih, a epidemiolozi upravo kažu da je to zbog toga što tada najmanji broj
građana dolazi. Da li ste razgovarali možda sa lekarima i sa onima koji rade svih ovih meseci u COVID ambulanti? Kakva je situacija što se tiče Nišlija? Da li se oni redovno javljaju na te preglede u COVID ambulante ili čekaju da to već dođe do neke alarmantne situacije? Posebno je to rečeno za mlade, da oni čekaju da će virus proći. Naši lekari su, bar većina njih, izuzetno zadovoljni. Jer u poslednje vreme, jako se puno o ovome govori, zaista niko neće otići na posao, niti ćete vi doći na svoj posao. Ako imate temperaturu i blage respiratorne, već se javljate COVID ambulanti jer ste dobronamerni prema svojim kolegama i prema svim ostalim ljudima koje ćete sresti u toku dana. Vi znate ranije, kad imate grip, neke blage dni, išli ste na posao normalno. Sada je situacija takva. Svi misle o merama, o distanci, o maskama i o tome da ne ugroze druge. I sada je situacija drugačija. Ljudi dolaze, čak evo imala sam jednu nastavnicu srpskog juče koja kaže prvi put u životu sam koristila bolovanje. Ona je negativna, ali je imala kijavicu i 5 dana radnih nije radila. To je samo zato što je zaista brine o tome i da neko ne kaže, a i da ne ugrozi decu i ostale nastavnike. Znači, ljudi su brižniji, više vode računa. I najveći broj onih pregledanih u toku dana je od 20 do 40 godina starosti. To samo govori možda o njihovoj neadekvatnim merama. Znači oni ne vode računa o maskama, o distanci kad se nađu na žurkama i u gradu, ali brinu i dolaze u ambulanti jer svakako ne mogu dalje, ne mogu na fakultet, ne mogu ako su zaposleni u školi, u zdravstvu, ne mogu da rade. Znači moraju da se jave ambulanti kako bi opravdali, možda se ne bi javljali da nije ovakva situacija, možda bi to sami odbolovali, ali se javljaju iz razloga što moraju da opravdaju svoje odsustvo s posla. A kada ste pomenuli zaposlene, kakva je situacija sa Jurom? Tu je bilo jedno žarište, više od 60% novozaraženih. Čuli ste od naših epidemiologa da je bilo žarište, da to lagano za sada deluje tako da se stišava. Znamo da je Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo rada, da su svi uputili svoje ekipe i inspekcije ka Juri. Imamo povremeno nekog radnika koji je pozitivan iz Jure, ali isto tako imamo iz nekih drugih fabrika. Ja nisam kompetentna da sudim, ali mislim da će se sve to srediti, da su i tamo mere, maksimalno brine o merama, a da ćemo svakako imati repove toga što se tada desilo u toj nedelji, tog povećanog broja pozitivnih. Uh-huh. E sad malo da pojasnimo proceduru. Kada neko oseti neke respiratorne tegobe, dolazi kod vas u COVID ambulantu. Tako. I šta dalje? Kada ih lekar pregleda, šta dalje? Kakva je dalje procedura? Ko odlazi ka infektivnoj klinici? Ko odlazi kući? Da. Kako to u toj našoj ambulanti je, mi smo se potrudili da pacijent ne mora nigde dalje. Ukoliko ima blage i srednje teške simptome, nešto što može lekar izabrani da sagleda u celosti, on će obavezno odraditi krvnu sliku sa CRP-om i eventualno LDH ili neku drugu analizu. Lekar je kompetentan da tome sudi koju će analizu raditi. Zatim će uputiti kod rentgenologa koji se također nalazi u COVID ambulanti, znači snimanje pluća obavezno sa izveštajem radiologa i iza toga će odraditi test ili serološki ili PCR ako za to ima potrebe. Ima i onih pacijenta koji neće raditi ništa. Znate onu novu uredbu gde kaže ako ima blage simptome, dovoljno da 14 dana bude u izolaciji. Nema potrebe da sada alarmiramo, da trošimo, da radimo sve te, ne znam, odradit ćemo svakom krvnu sliku i CRP sumnjivima koji imaju neki osjećaj koji govore da treba se odradi rentgen pluća, znači lekar odlučuje, odradit će i rentgen, neće svakom sigurno, naročito ne nekom koji je radio prošle nedelje, ako je radio, a nema više simptome, neće ponavljati, ali će svakako on o tome odlučiti. I kad sve sagleda, odlučuje koga šalje ka infektivnoj. Ka infektivnoj će poslati nekog težeg pacijenta, nekog koji ima obostranu upalu ili koji ima jednostranu upalu, zato što se još nešto dodatno desilo u toku prošle nedelje. Recimo, pogoršala mu se krvna slika, pogoršalo mu se opšte stanje, dobio je povišenu temperaturu, a prošle nedelje se javio samo sa respiratorom. Iako je pod nekom terapijom. Znači, lekar je taj, lekar COVID ambulante odlučuje o svojim postupcima i on nije običan, što bi rekli ranije, skretničar, nego je osoba koja leči pre svega, a zna šta treba da uputi ka infektologu
To više nije kao ranije svaki pacijent, pa smo zatrpali infektivno, ali takva je bila procedura. To je zaista pacijent kome je potrebno sagledavanje sa tercijarnog nivoa, jer vi znate da u Nišu nemamo sekundarni, i da se primarnog, da sve šaljemo ka tercijarnom, to ni na što ne bi ličilo, pacijenta bi maltretirali. Znači, naš lekar odlučuje koga šalje ka infektivnoj klinici. Do sad nismo imali greške i nijednu prijavu, nijednog pacijenta da nije lekar postupio kako treba iz COVID ambulante. A kada u pitanju testiranja, znate vi sami sigurno da je prethodnih meseci bilo i nekih negodovanja građana u smislu da se ne testiraju svi, pa su sumnjali da li uopšte ima dovoljno testova, kakva je sada situacija, da li ima dovoljno i šta se dešava sa pacijentom koji nije testiran, a ima simptome, s obzirom na to da se sada ne prati ta samoizolacija. Da li je dovoljno verovati pacijentu da će zaista biti u toj izolaciji 14 dana, pošto postoji mogućnost da jeste zaražen, a to nije potvrđeno testom? Ja moram da vam kažem da pacijent kad dođe kod lekara i kad mu lekar kaže vi ste od danas u samoizolaciji 14 dana, on ne sme nigde da izlazi. Znači on mora od ambulante do kuće i dolazi samo do lekara ukoliko ima on se predaje se i policijskoj upravi i svima drugima. Svaki pacijent koji je stavljen u samoizolaciju, baza podataka postoji kako u Batutu, tako da bi i snosio veliku odgovornost i ogromnu kaznu ukoliko bi prekršio i po meni. Definitivno je na nama samima, ali ne može niko da tu situaciju bolje prati od nas samih. Znači mora da se poštuju mere. Testiranje, vi sami znate Jovana da ukoliko je neko tek došao u ambulantu. Naši ljudi su, ako dođe na pregled i ne uradite mu krvnu sliku, kao da mu ništa niste uradili. Prosto je takav mentalitet. Isto tako, ako je došao danas, prvi dan je tek kod lekara i odmah misli da treba PCR, nije teško da se odradi, imamo mi testova. Ali taj nalaz će biti negativan. To će vam bolje lekari objasniti. Tek 6-7 dana se vidi pozitivnost. A svi komentarišu, nije mi odradio. Zašto bi odradio? Zato se i ovo pomerila granica da se stavi u izolaciju 14 dana. Jer bi test bio negativan i vi bi tako pustili da se šeta. A njemu bi se pozitivnost pojavila naknadno. Postoji jasno definisano ko radi serološki test odmah, to se zna, ko se upućuje ka bolnici i definisano ko može da uradi PCR. Danas smo imali čitavu porodicu koja je radila PCR jer je tako moralo i prošao je određeni broj dana i zaista je jedno dete pozitivno. Ne štedimo na tome, dovoljno testova ima, ali se vodi računa zaista kome se radi. A sada je aktualna i ta sezona sezonskog gripa. Vi ste u jednom rekordnom roku potrošili tih prvih 10.000 doza. Sad, koliko je to važno da se i zbog toga sada građani testiraju i kako sada to funkcioniše s obzirom na to da su tu također prisutne te respiratorne tegobe? Koliko sad lekarima teško da zapravo razlikuju šta je od toga virus korona, šta je zapravo sezonski grip? Koliko je važno da je to sami građani prepoznaju kod sebe? Pa odmah ću vam reći da koliko sam upućena, iz mog delokruga opet nije ni to, ali ću reći koliko sam upućena, gripa još uvek nema, vakcina je stigla na vreme i još uvek se radi imunizacija. A kad sada krene praćenje od strane instituta, vi znate prvi neki simptomi koji se jave koji su slični gripu, bit će takav pacijent testiran, ustanovi se o kom virusu se radi, da li je A1, H3 ili bilo koji postoji, ustanovi se o čemu se radi, vidimo da li je stanovništvo zaštićeno dobro, to jer su primili četvorovalentnu vakcinu i znaćemo da će biti bolja klinička slika jer smo dali pravu vakcinu. Znate i sami da se to tako oduvek radi, ali biće teško lekarima. Ako hoćete da vam na to odgovorim, biće teško lekarima da morat će sve to da se gleda kroz COVID ambulantu u tom periodu, ali ne bih pričala pre nego što se desi, možda i bude baš lakša simptomatologija zato što su mnogi primili vakcinu. Svakako postoji razlika i o tome će vam lekar koji gostuje sigurno, postoji razlika u simptomima, ali ima i sličnosti naravno. I napravit će neku diferencijalnu dijagnozu i lakše će se o tome, lakše će definisati. Ono što je jako bitno da je odziv, to sam govorio o tome da ljudi zaista su razvili svesti o vakcinaciji i o preventivnim merama i o distanciji, maske i sve se više poštuje. I sama vakcinacija, odziv je rekao sve,
Vrlo često smo imali pitanje kako niste planirali više. Ako smo dali maksimalno 8.800 doze prošle godine i ako smo to davali 3 puna meseca, do 15. decembra smo imali još uvek neke doze. To samo ide u prilog tome da sada ljudi imaju strah od svega toga, da smatraju da će lakše prebroditi ukoliko im se desi korona, ako su se zaštitili od sezonskog gripa. Tako da smo 10.000 doza dali za manje, ja mislim oko 9 dana tačno. I sada imamo trenutno na raspolaganju 1000 doza, ali Torlakove vakcine koja može da se da uzrastu od 18 do 65. To je tako, verovatno mogu da bi stariji, ali je tako kod Alimsa registrovano, mi to nećemo da kršimo. Čekamo da stigne do kraja nedelje odgovor kada dobijemo nove. Mislim da će to biti početkom sledeće nedelje. Nove doze, one uvozne, koje može za sve uzraste. Kako je to i bilo, tako da moje samo mišljenje je da svi ljudi ovog grada, svi građani ne brinu. Trebavali smo još 7020 novih doza, prvi put će stići 3020 i nekim novim revizijom plana smo još 4000 istrebavali. Mislim da će to biti sasvim dovoljno i da neće biti onih nezadovoljnih koji nisu primili. E sad bih volila malo da se vratimo nekih 7 meseci unazad, koliko traje ova borba. Znamo koliko se klinički centar suočio sa tom borbom, da je praktično jedno vrijeme bio posvećen samo COVID-u. Kako je bilo kod vas? Koja služba je najviše trpela ili da tako kažem pacijenti kojima ste vi bili potrebni? Vi dobro znate, sarađivali smo svih tih mjeseci, na svaki poziv sam se odazivala da prosto građani jedni ste budu informisani. Da to građani tako će znaju. Da, i ja sam se zaista trudila svejedno koji mediji, na svaki odgovor sam davala pitanje i kada mi je bilo najteže i bio jedan period od dobre 3 nedelje kada sam bila sama u organizaciji zbog ostalih koji su u tom trenutku imali COVID. Ali svejedno, od 15. marta do 18. maja centralni objekat Doma zdravlja je bio najizloženiji jer je opšta medicina u centralnom objektu bila COVID zona. I onda smo selili ostale službe ka drugim ambulantama, toga se sećate. Tada nije bilo preporučljivo u startu da se ljudi koji imaju neke druge potrebe u toj meri javljaju, da prosto malo sagledamo tu novu situaciju. Znate, šta god je novo, nije se nikada dotle desilo, potrebno je bilo. I to je bio period kad niko nije bio uskraćen neke, što tiče Doma zdravlja, jer smo to radili u drugim ambulantama, nije bio uskraćen usluge. Tada smo se mnogo potrudili, svi lekari, svi specijalizanti su došli, radili u call centru i davali terapije telefonom, ono produžetak terapije. Ja mislim da smo spasili narod Niša takvim gestom. I pohvale za sve lekare koji su bili dobrovoljci. Bilo ih je tada zaista više od 50, koji su danonoćno i u noćnoj smeni dežurali u call centru. A od 18. maja građani Niša ništa ne trpe što tiče Doma zdravlja. Imaju kompletnu uslugu u Domu zdravlja, sve službe, preventivu, terenski rad, kućnu negu, sve. I imaju COVID ambulantu, koja je najorganizovanija skromno, neskromno u Srbiji sigurno. Sa svim onim šatorima, sa svim jasnim putevima, sa lekarima koji stoje na ulazu ispred ambulante, koji vode pacijenta za ruku do svog lekara koji će ih pregledati. Nigde niste imali takvu organizaciju. Opet zahvaljujem i volonterima i dobrovoljcima i redovnim lekarima i sestrama koji rade u Domu zdravlja. Sada smo preselili u duvaništu opet da građanima bude bolje, da nemaju smrzavanje ispred centralnog objekta, jer je taj deo više bio spoljni i mislim da će biti zadovoljni građani i organizacijom u duvaništu. Jer sam ja kao organizator zadovoljna trenutno kako to funkcioniše. A što smatrate da je pokazala ova korona da su najveći izazovi tog zdravstvenog sistema? Neki lekari kažu da je upravo što ste i pomenuli negde na početku, da nemamo tu opštu bolnicu u Nišu. Da li vi smatrate da... To je veliki izazov, da. Da, ja se dugo bavim, da kažem, organizacijom i menadžmentom u zdravstvu i sigurna sam da je najveći problem to što nemamo sekundarni nivo, to što je tercijarni nivo mnogo viši, koji treba da pokrije mnogo više ovih osnovnih primarnih zdravstvenih jedinica. Znači, on je u obavezi kako Niš, tako i Leskovac da se gleda. Kad imate neko sanitetsko vozilo koje čeka iz Leskovca, znate kako je samo da dođe pacijent u takvom stanju iz nekog udaljenog mesta, a vi nemate, a Beograd ima recimo 4-5, Niš nema ni jednu sekundarnu. Ja mislim da će se preduzeti mere
više puta se apelovalo i da ćemo dobiti mi sekundarni nivo, bar jednu opštu bolnicu, da nama iz primarnog, iz Niša olakšamo. Jer ovi drugi gradovi imaju opšte bolnice, imaju Leskovac, ima i Prokuplje svoju bolnicu. Nama nedostaje opšti taj neki srednji nivo, da kažem sekundarni nivo zdravstva. Sad, pred krajem emisije, voleo bih samo da pošaljemo jednu poruku. Znamo koliki je strah i, i neizvesnost od toga šta nam sledi dalje. Kakva je situacija kod vas, koliko su psihijatri, da tako kažem, i ta oblast imala posla i sa građanima i sa vama, zdravstvenim radnicima koji ste, eto, sve vreme u tom, na toj prvoj liniji odbrane. I koja je vaša neka poruka ovih građanima, šta da rade sada pred, kada dolaze ovi hladni meseci i taj sezonski grip koji bi mogao da... Pa moja poruka je samo da ne odustaju od vakcinacije, bit će dovoljno vakcina, da ne odustaju od držanja distance, od nošenja maske, od redovnih javljanja kad god imaju neki respiratorni problem i da daju maksimum od sebe za edukaciju mlađih, kako god možemo da utičemo da nose maske i da to niko nije izmislio, da ovaj virus zaista postoji, da smo i sami doživjeli da nam neki bliži članovi nastradaju ili neko iz porodice. Dalje, sve jedno, da nije šala i da pri izlasku iz škole ne bacaju maske, naročito nikako na ulici, da prave lom, ali sem toga da je nose, jer tako, štiteći sebe, štite svoje bake i deke, a svi volimo svoje bake i deke i mame i tate i bitno je da mislimo na druge, ne samo na sebe. Hvala vam mnogo, mnogo na ovom gostovanju. Hvala i vama što ste me pozvali. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Damović.